ljudi, dobrodošli u novi video. Danas radimo mini haul i ponovo radimo otvaranje PR paketa. Što se tiče haula, u pitanju je DM i da ja se dalje već ne bih dužila jer je ovo zaista video koji svi vrlo dobro znamo kako funkcioniše, tako da možemo odmah da pređemo na isti. Nemojte da vas zavara što ovako glomazno, znači rekla sam da je mini haul, zaista i jeste. Malo ovde proizvoda ima, ali su većina njih glomazni, pa onda mi je bila potrebna veća kesa. Prvo što imamo i bez čega ne možemo nikada i ni u jednom trenutku jesu papirne maramice. Ovo je kao kockici, ovako izgledaju. I ovo uvek moram da imam na stolu, to mi je must have. Da li ću da izduvam nos, da li sam se nešto umazala, da li mi je palo po stolu pa treba da prebrišem, za šta god, uvek su mi te maramice neophodne. Zatim, kada smo kod maramica, maramice za ljubimce, odnosno ovo je konkretno za steline šapice. Zatim, imamo novi sapun. S vremena na vreme kupujem Balene sapune i to na godišnjem nivou zaista onako je jedan poprilično veliki i dobar broj. Međutim, ovo je sada novo izdanje, a u pitanju je makadamija i beli lotus. Predstavu nemam da li je ovaj miks dobar i kakav će biti, ali želela sam da isprobam jer me nekako kupio i sam proizvod, a i taj moment belog lotusa i odmah sam uzela dopunu. Ne znam odakle mi toliko vere da će mi se ovo 100% svidjeti, ali eto, uzela sam da imam, da dopunim nakon što se to potroši. E, kada sam kod Balene, imam novi dezodorans, odnosno antiperspirant, extra dry. Ovo je neka klasikica, kaže da je bez alkohola, ja mislim. E sad, ovo sve piše na nemačkom, samo da vidim, pojma nemam. Zabranjeno, bože, pojma nemam, pa ne vidim ovdje ništa konkretno. Nema veze, uglavnom ovako izgleda proizvod i zaista u moru ovih antiprespiranata, dezodoransa, kako god hoćete, koji koštaju boga oca, znači ja zaista ne znam, mislim, znam je da je to već neko vreme tako, ali je stvarno počelo da prevazilazi svaku meru, tako da sam negde gledala, odnosno počinjem da gledam da tražim i jeftiniju alternativu, čisto da mogu da miksam, pogotovo sada leti kada mnogo češće koristimo dezodoranse, tuširamo se više puta, tako da se to negde zaista više i troši. Ja stvarno nemam nameru da u 15 dana dam 15 evra na dva dezodoransa, mislim, stvarno nebitno, znači nek imam ja tih 15 evra, ali to mi tako nema poente. Kada smo kod dezodoransa, imamo još jedan, ovo je mini verzija i ovo sam uzela za torbu, međutim o njemu ništa ne znam bukvalno, znam da onaj Balene Basic dobar, njega imate u shortsu tipa letnji summer favoriti, letnji favoriti, a što se ovog tiče to ćemo da vidimo i da isprobamo, deluje mi kao neka klasikica, nije bilo izbora, samo ovaj je bio u ponudi koliko sam ja videla, tako da vidjet ćemo. Zatim imamo, ovo je isto dokupljena kupovina, sad ne znam koliko se vas seća uopšte ovoga, u pitanju je Tesori d'Oriente omekšivač za veš, znači njihovi omekšivači, njihovo, generalno njihovi ti proizvodi stvarno fantastično mirišu. Ja sam isprobala onu belu bočicu i ovu plavu, obe mi se jako sviđaju, međutim sada je na štandu bila samo ova plava, ajde reko nju i da dokupim jer mi je nestao omekšivač. Ovako vam izgleda i ovo je baš onaj proizvod od koga vam odeća miriše narednih ko zna koliko dana od toga. I posljednje što imamo, ovo je totalno random i neočekivana stvar, dakle sve ove stvari koje ste vidjeli manje više mi trebaju, jer mi je od svih ovih osnova ponestalo ili će mi ubrzo nestati te stvari po kući. Međutim, kada sam došla da platim tamo na kasi, znate, ono, često to ima skoro svaki DM, gde imaju ili ponuđenu akciju na kasi, ili imaju ta neka sniženja, ili oba, bla, bla, bla. E pa taj štand sa sniženjima. Bacila sam malo pogled jer je radnica imala problem sa ovim maramicama, nešto nije moglo da ih ukuca. Ja rekao, ajde dok već čekam, rekao, ajde vidim šta se tu nalazi i vidim jednu potpuno random stvar za 199 dinara, evo možete vidjeti i sami. A u pitanju je, koliko sam ja shvatila, lip scrub. Da, peeling za usne od Trendy Tapa, napravljen u ovom balzam za usne, odnosno labelu ili kako već izdanju. Totalno je basic i ima crne gromuljice, ne znam da li možete da vidite da ima neke male sitne crne čestice, a u stvari ne, da, ne možete vi to da vidite jer su baš onako unutra. Reko, ajde, što da ne isprobam, nije skupo i ništa nemam od šminke, doduši ovo nije šminka, ali kao ajde, opet je više taj neki moment od sapuna za ruke, pa reko, ajde da isprobam, pošto i onako je ovako kuburi muku sa tim pilinzima za usne, zaista se ne osjećam da mi je neki bio onako dobar i upamćen i da mogu da vam ga preporučim. Možda je vreme, tako da ćemo to isprobavati. Eto, to je što se tiče toga, videli ste da je bio mini haul, a sada možemo da pređemo na PR paket.
Neću mnogo da vas zamajavam i da vam ne znam šta predstavljam, zato što ovaj posljednji koji sam vam pokazala, ostavit ću vam link ili na kraju videa ili dole u opisu. Dakle, taj PR paket koji ste u tom videu videli zapravo je vrlo, vrlo sličan. U pitanju je serum, dakle isti kao taj, samo njegova verzija, noćna verzija. Ja sam baš bila u fazonu, bože, da li se neko zeznuo pa mi je poslao duplo, međutim nije, u pitanju je noćni serum. Kutija je, kao što vidite, ista, isto je ovako cool, četvrta, otvara se po ovom principu, dakle ovaj fazon, i bukvalno ono kao da čekate dijamant. Znači jako, jako mi se sviđa ova fora. I on kaže da posle 3 noći korišćenja koža izgleda svetlije i zdravije, nakon prvog jutra koža izgleda zaglađenije, elastičnije, blistavije i odmornije, zatim nakon 2 mjeseca klinički je dokazano da umanjuje tamne fleke, fine bore i neujednačava ten, i kaže da je za sve tipove i tonove kože, što bih rekla da je jedan veliki, veliki plus. Što se tiče mog iskrenog mišljenja, odnosno ne mišljenja, nego interesovanja za ovaj proizvod, moram da priznam da je mnogo veći nego za onu dnevnu varijantu. Ne znam zašto, ali nekako me više mami, iako oba imaju benefite. Ista je dakle i kutijica, kao što vidite, i proizvod je, pretpostavljam, mislim, isti, nema tu šta, ovaj, nije. Mislim, jeste kao njihovi serumi, ali koliko se sećam, onaj dnevni je bio na pumpicu, i to baš na, ovakvu pumpicu. Dakle, ok, izašla mi je krema. Radi po ovom principu, ta dnevna varijanta, a ovaj noćni je kao oni njihovi klasični serumi. Ove što ste imali priliku kod mene da viđate, tako izgleda, i ono što na prvu vidim, tekstura je drugačija. Apsolutno drugačije od njihovih klasičnih seruma. E sad, što se tiče te dnevne, ne znam, ne vidim je, jer bočica nije prozirna kao ova da mogu da vidim, ali mi se to sviđa što već u startu vidim razliku, zato što, kako bih vam rekla, za slučaj da imaju 5 seruma i da svi izgledaju isto i od istih su sastojaka i sastav i tako dalje, ne bih tu vidjela pointu i svrhu, ako me razumete, ali ok, ovo izgleda obećavajuće, drugačije, kaže da ima 10% čistog vitamina C, tako da eto, vidjet ćemo šta kaže, baš se radujem, i nije isključeno zapravo da ću možda njega pre početi da koristim nego onaj dnevni, ali ajde, vidjet ćemo to već, čim pre vam javljam rezultate. To bi bilo to što se tiče ovog videa, mi se vidimo u nekom od sljedećih, a ja vas do tada ljubim i pozdravljam, ćao!